Nova godina. Dočekali smo ponoć, razmijenili poklone, pregurali sve te slavske obroke, a sada je došlo na red da se pridržavamo svojih novogodišnjih odluka. Što bi se reklo, nova godina, novi ja. Pritisnite taj like ako mislite da će ova godina biti bolja od prethodne. Hajmo da vidimo koje su to vaše novogodišnje odluke. Miloš želi da u ovoj godini manje koristi telefon. Vidimo da nisi jedini, Miloše. Umjesto toga možemo se uvek igrati sa igračkama. Imate li vi omiljenu igračku? Ne, Pipi, telefon se ne računa. Branislava i Tajra imaju odluku da u ovoj godini budu urednije. Pipi, nije ni čudo što nemamo više čistih tanjira. Minea hoće da poradi na svom rukopisu. To je lepa odluka, Minea. Kad smo već kod lepih rukopisa, ko od vas može da pročita šta je Pipi ovdje napisao? Dosta vas je odlučilo da u ovoj godini pročita više knjiga. To je i Gudijeva odluka. Cilj za ovu godinu mu je da pročita 2 knjige mesečno. A možemo da počnemo i da vežbamo. Kao što vidite, Gudi to već uveliko radi, a Pipi je odustao već posle prve nedelje i samo se izležava. Kod novogodišnjih odluka je bitno da budemo uporni i da ne odustajemo odmah u prvom mesecu. Znam da nije lako, ali verujem da ćemo se bolje osjećati kada vidimo rezultat naših ispunjenih obećanja. Jako mi se sviđa i Martin komentar. Njena odluka za ovu godinu je da misli i na druge. Znam jednu ptičicu koja bi mogla ovoga da se pridržava. Konstantin želi da popravi ocjenu iz fizike. Ne brini, Kosta, ima još vremena do početka. Šta? Pa zar je već gotov raspust? Imamo pitanje i za sljedeću epizodu. Koji je vaš posao iz snova? Vaše zanimljive odgovore napišite dole u komentarima. Zapratite nas na Instagramu i pogledajte našu prethodnu epizodu. Vidimo se!